te nijedan kretenč. To šta je bilo? Te neko dirao? Evo šta je bilo. To je bilo. Evo, od sutra ponovo radiš u Kalholdingu. A ti ako sutra ne dođeš na posao, mene više nikada u životu nećeš ni čuti ni videti. Ja ti to jasno? Hoću da ti kažem da ja u kancelariji bez tebe želim da provedem jedan sekund. Eto, da li imamo još nešto da smo propustili? Imate tu nešto što je Luka potpisao. Da, dosta... dosta čudno. Da. Zaboravio sam da te pitam. Je li kod tebe u bolnici bio onaj Krimos? Koji Krimos? Komarac. Ne. Otkud ti to? Šta bi on radio kod mene u bolnici? Ma, Pančeta mi je nešto rekla pa sam povezao. Ma ne, ne, ne. Ja njega nisam video još od onda kad si ti preuzeo onaj moj dug. Vidi, debeli, ušao sam da ti kažem da možeš da se vratiš u firmu. Što tebe briga da mene vratiš na posao, a? Što tebe briga za nas, sirotinju? Ti si se, bre, iz blata izvadio. Mi više ne plivamo u istoj močvari. Možeš da me mrziš koliko hoćeš. Da pričaš o meni šta god hoćeš, da se više ne vidimo nikad u životu. Boli me baš uvijek. Ali jedno te molim. Moliš? Da. Vrati se u firmu. Pa, ako nađeš nešto bolje, i ti. I osmo sad onda... Drugovi? Da, recimo. Pa, mislim, dobro, i ne samo to, mi smo i... Pa... Cimeri? Da, cimeri. E, pa onda nek cimerka ne zaboravi da mi ume samo prijateljica. Deal? Deal. Od čega si toliko umor? Ma, imao sam danas neku situaciju na poslu. Kakvu situaciju? Peglo sam neki problem, ništa bitno. A kako si mislio da ispeglaš ovaj problem? Ma to je glupost. I ja mislim da je glupost. Ma novinari svašta pišu. Pa nije problem šta pišu, nego šta fotografišu. Ja sam siguran da je Mila dobila lovu i podmetnu lovu. A ja sam sigurna da ti je Sofija ovo ubacila u glavu. Ona bi za pare prodala i rod rođeni. Kako možeš tako da pričaš o njoj? Ona uopšte nije tako. Da li je moguće da si toliko naivan, da si... Glupo to. Ne, pa daj, reći slobodno. Onda me pusti da to i kažem. A šta ako ja nju volim? Kažu da život piše romane, kažu da život nije fair. Ponekad pogodi, al često mane, i sve je neizvesno osim sudbine. Kao ljubavi u ratu, za se nema pravi. Jedan život, samo jednu šansu da postaneš nikom jer zvezda sve mi da. Igra sudbine kao kolo sreće, nekoga hoće, nekoga baš neće. Kao na ruletu sve se okreće, a mi smo taoci svoje sudbine.
si? Pa, bila sam u prolazu, pa sam mislila da je dobro da svratim. Da vidim kako ti je tata. I kako si ti. Ajde, ajde, bit će dobro to. Je neko zvonio? Ej, Mila, Una je došla samo da vidi kako ima. Ćao. Ćao. Pa ne, bila sam u prolazu, pa sam htjela da vidim da li nešto treba, lek ili... Sve što je trebalo od lekova već smo nabavili. Već smo nabavili sve. Pa ne mislim, uvijek nešto treba, pa... Možda je uvijek bila brižna. I dok smo bili u školi, pomagala je i... Pa što ne ponudiš onda devojku da sedne? Sedi slobodno, nego što ja moram da... Da. Ivan mora da odmara, pa da mu ne smeta. Pa ne, nisam ja mislila da se sad zadržavam, samo sam svratila na minut i... Ništa, idem ja sad. Laku noć. Ajde, čujemo se. E, Mila, ja samo da... Ti ne kapiraš koliko mene svi nerviraju. Dobro bre, smiri se, gledaju te ljudi. Ti si sad... Ništa, ajde, ti me zjebavaj, molim te. To šta sam sad rekao? Gledaju te ljudi, što me gledaju? Što sam izašao na svojoj strani? To ću kaži. Vidi, da sam hteo to da kažem, to bih i rekao. I pazi o moju kevu, šta sad? Ja ne znam odakle njoj ideja da ona određuje s kim ću ja da budem. Dobro, ona se kreće u tom svetu, šta? U kom svetu, molim? Pa u tom visokom društvu. Ti za razliku od tebe, recimo, ti se krećeš u niskom društvu. Ajme, seri. Ajde više. Oni znaju tamo sve jedni od drugima. Znači, ti misliš da Ada zna nešto o Sofiji? Ne znam, možda zna, možda ne zna i nisam to htio da kažem. A šta si htio da kažeš? Jebote, svaki put samo neka filozofija je. Nemam više s kim da volim da pričam. Teško, možda ti će. Izvolite. Šta radiš ti ovdje? Prolazila sam ovuda, pa rekao da dođem da te vidim. Videla sam u novinama da se udeš. Baš sam se obradovala. Dođi majka da te ljubi. Ma neka je se sreća. Ko je ovo? Zašto si došla nenajavljena? Nisam ja htjela... Moguće da ti kućna pomoćnica dolazi u ovo doba? To mi je majka. Izvini, sine. Nemam ja ništa od tvog izvini. Znaš, koliko puta sam ti rekla da ne dolaziš nenajavljena? Koliko? Samo sam se obradovala kad sam vidjela da se udaješ. Ali ne za ono... Aj, prekini! Prekini! Uništila si mi život, sad hoćeš da ga odokrećiš, jeli? Ako treba da se udaš, udaj se iz ljubavi, a ne iz strpnje. Kao ti? Da, kao ja, iz strpnje. E pa vidi, to sažaljenje koje ti je potrebno od mene nećeš dobiti. Ne valja ti ova rabota. Opasno je to što radiš. Ti ćeš da mi kažeš šta je opasno, a? Ti, pa da si me štitila od te opasnosti, sad mi život ne bi bio pakao. Nemoj to da radiš. Velike zverke uvek progutaju manje. Može, Darka, nauči. Ja sam velika zverka. I ja jedem sve pred sobom. Kapiraš? Idem, pričat ćemo sutra. Teraj se, pre. Terajte se oboje, jer iz ovog usranog života da vas ne vidim više!
ko si. Ali ako mi povrediš dete, značiš ko sam ja. Ja sam mislio da će ja da razumeti. Vidi, reći ću ti bez okolišanja. Sofija je bivša Aleksina riba. Da, i njoj to smeta. Naravno da je smeta. Nikad neće prestati da brani to kretjen. Ne. Šta je? Šta je frka? Nje frka sada da njemu ne povreda osjećanje. Znaš, jer ga je šutnula riba, smuvala se sa mnom da sam bolji frajer. Čekaj, jel ti to stvarno misliš? Pa naravno da mislim. Pa ne, znaš ti kako ona perfidno brani Aleksu. Umjesto da se raduje što se oslobodila od tog kretena, šta radi? Stalno njega nešto brani. Ja, te ne može čovjek ništa da ti kaže. Što ne može? Možda kao što hoćeš, evo kao što hoćeš. Jel, i nećeš da popizdiš ako ti kažem sve što mislim? Neću. Dobro, vidi. Ti si sad pun ko brod. I... Jebi ga, najpoželjniji si frajer u gradu. Nije to samo zbog toga, priznam. Dobro, kako god. A Sofija je riba koja sigurno neće biti sa siromašnjom. Što bi bilo? Pametna devojka. Dobro. Jel ti nju voliš? Šta mi sad to pitaš? Lepo mi odgovori. Jel je voliš ili je ne voliš? Želim je, ali... Baš. A nije ti palo na pamet da je ona to poturila u novini? Ko? Mila? Daj bre, kakva Mila. Mila bi se preubila nego tako nešto uradila. Te pitam nešto. Koliko tebi Ada plaća da ti sumničiš Sofiju? Šta? Daj bre. Kakve veze imam ja sa Adom? Pa, što i mene zanima? Ne? Lepo te pitam. Jer ja mislim da je to Sofija uradila, jer zaista hoće da se uda za tebe. Naravno da hoće. A šta ti hoćeš? Pa ja hoću da ona ne ode u Dubaj. Mislim, meni je sve ovako sasvim okej. Kakav sad Dubaj? Hoće da je tamo da živi. I tebi od toga frka. E, onda to znači da ju voliš. Gdje baš ta Una da se pojavi večeras? Ne znam, tamo sam izgledio stvari sa Milom, a ona se opet nadurila. A dobro, proći će nju to. Ne znam kako žena uvijek pomisle na najgoru mogućnost. Isto kao i muškarci. Ajde, molim, ja nisam takav uopšte. To ti se samo čini. E, ali u svemu tome ima jedna dobra stvar. Koja? Pa mogla i Pančeta da se izmigolji iz svoje sobe i onda bi tek... Ja, samo mi je to falilo, to bi veselo bilo. E, vidi, ne znam kako. Ali Pančeta ima neka očekivanja u vezi sa tobom. Ma daj, molim, to ona samo paradira sa tim. Pazi, i vojska paradira. Ali vojska i pobeđuje. Maj. Znaš onu priču o lepom i upornom? Ajde, pusti, molim. Pa dobro, šalim se malo. Ali vidi, to sa Milom, znaš, treba će ti još malo strpljenja. Imam ja strpljenja, a imam i Unu, koja uvijek iskoči kad ne treba. E, ne iskače ni Una slučajno. Ma daj, ajde. Veruj ti starom listicu. Evo, ajde, stari lisac na spavanje. Vidi koliko je sati. Preterali smo. Evo, laku noć.
ne mogu ništa da jedem. Samo ću čaj. E, kud vam i dadoh one novine, sinoć? Pa naravno da je trebalo da mi ih daš. Šta misliš da sam ja trebala poslednje to da saznam? Pa da, ali ne biste se posvađali onako sa Lukom. Posvađali bismo se u svakom slučaju. Gde je Luka? Pa mislim da spava još uvek. A sinoć je otišao negde. Sigurno se napio. Ja, koli je sad? Lila nije sigurno rekla da ima nekih obaveza. Idem da vidim. Zdravo, zdravo, zdravo. Pančeta, otkud vi? Pa dobro jutro, Ada. Nadam se da te nisam iznenadila. Jel se nešto desilo? Kako da nije? Cela država bruji. Šta to? Pa ti ne listaš časopise, a nemaš ni doušnike. E, zato imaš mene. To? Ja da ti kažem. Kad je juče Nada došla i donela časopis i bacila ga pred Milu. O, gospode Bože, sirota deva. I kako je Mila reagovala? Sad ću da ti kažem. Višnja, molim te, donesi mi jedan tanjirić da malo čelabrcnem. Ma nisam ni doručkovala, odma sam doletao. Htela sam ja i sinoć da dođem, ali nešto me bolela glava. Valjda ovo vreme mora da će da pljusne kiša. E, jesi me nešto pitala? Da, kako je Mila reagovala? Odlično. Tešila je Nadu, koja je dušu isplakala. Sva se usukala, jedva je pretekla. Nadu? Duga, teška priča. Mi sad imamo pametnija posla. Došla sam nešto da ti predložim. Jedno zlodelo koje će nekog uništiti, a nekog proslaviti. Zlodelo? Naravno. Pa ne ide se na zmije delima, nego zlodelima. Hvala, Višnja. Ćao. Ćao. Jesi se čula sa Milom? Jel videla naslovnu stranu? Možemo neke vedrije teme, molim te. Smoždana sam, ne mogu ni da pričam. Izigrava mirovnu misiju između Debeljke i Luke. Onda od Mile krijem naslovnu stranu sa onom zvečarkom Sofijom i Lukom. Onda se Mila ljuti na mene što joj ništa nisam rekla. A povrh svega, Matija mi se ne javlja cijelo večer na telefon i nije došao na posao, ne znam ni šta je nigde. I niko me ne pita kako se ja nosim sa tim. Au, šta sve napriče zavrtilo mi se u glavi. Dobro, evo, smiri se. Ja te pitam kako si. A kako da budem? Nikako. Ako se ona zmijurina od Sofije ude. Šta meni fali? Pa me Matija nije još zaprosio. Krijemo našo veze ko zmije noge. Niko me ne priča da je sa mnom Matija. Ajde, molim te, probaj da udahneš barem jedanput na svakih 10 rečenica koje izgovaraš. A što? Valjaće ti. Sram te bilo. Udahni. A ti misliš da će ovaj sigurno doći? A ti misliš da će da me zezne, a? Danas svako svakog može da zezne. Drugog možda, mene, Boga mi ne. A šta ako... Opusti se. Opustit ću se kad završim posao. Dobro, onda smatraj da smo posao završili. Vidi, Milorade, koliko dugo se ja već vrtim u krug, a da ništa nisam završila. Čak sam u gorem položaju sa ovim prstenom. Vidi, Donka, da nisi ukrala taj prsten, danas te ne bi glava ni bolela. Da me nisi ti naterao da ukradem taj prsten zajedno sa ostalim nakitom, ne bi me bolela glava. Preteruješ, Donka, preteruješ. Ne, nego ti pokušavaš da zabašuriš svoju ulogu u svemu tome. Dobro, Donka,
Jel ti misliš da mene za to ucenjuješ do kraja života, a? I posle života, ako bude bilo potrebno. Izvolite. Hvala. Dobar dan, gospodin sudija. Dobar dan. Ajde, sedi. Hvala. Izvinite, molim vas. Jesi doneo? Jesam. I šta ima? Kopije primjerka svakog koji su oni potpisali juče overili kod notara. Oni? Da, Ada Kanački, Ljiljana Karamatijević i... I? Imam upisano. Vukašin. Vukašin? Da, Suvoprk. On, a? On. Pančeta, kakav to plan imate? Zmi da doakamo, a mene da proslavimo. Ne razumem. Sećaš li se ti, ako se normala ne bi setio, kako sam ja tu krokodilku od manekenke, što sad hoće da ti se uvali u ovo bogatstvo, pretukla ispred Maldiva kad je bila veridba? Da, naravno, ali šta s tim? Kako šta s tim? Imamo reality u šaci, a nećemo ga emitovati. Ne razumem. A šta tu ima da se ne razume? Jel onaj tvoj namrgođeni snimao? Vukašin. Pa taj koji drugi. Mislim... Ma šta misliš kad si mu ti rekla da snima? To sam krajičkom oka videla i krajičkom uva čula dok sam je makljala. Ja i dalje ne razumem. A jel ne razumeš kako to da iskoristimo? Kako? Kako, kako? Pa da je obrukamo. Da pustimo snimak na televiziji. Pa neka svi vide kako se jet set valja u blatu. A koji je tu vaš interes? Pa kako koji? Pa da i ja malo budem na televiziji. Reci. Si ti to nešto ljuta na mene? Da li postoji neki razlog zbog kog bi bila ljuta na tebe? Ne postoji. Onda nisam. Iako si mi zalupila vrata ispred nosa. Slučajno. Nego ja kasnim na posao, pa sam htio nešto te zamolim. Reci. Danas mi je posljednji dan u vezi posla sa Brunerovim menicama. Mislim, ja sam to praktično sve završio, ali ostale su još neke sitnice, pa ću malo zakasniti. Pa samo ako možeš da pripaziš malo na Ivana. Naravno da mogu. Mislim, ja bih to svakako uradila. Znam. Hvala ti. Čekaj, zar si već sve završio sa Brunerom? Ja sam mislila da... A ti valjda znaš da sam i efikasan u poslu. I ne foliram se. Iako to više nije moja firma. Pošten si? Surov u poslu. Surov prema sebi, a bio sam surov i prema drugima. Kada bih mogao da vratim film, ja... Kad bismo svi mogli da vraćamo film. Zapamti šta bi uradila kada bi vratila film. Pa ćeš večeras to da mi ispričaš, no? Čekaj, jel si razgovarao nešto za dalje? U najboljem slučaju se vraćam u magacin, ako mi odatle nešu. Znaš da sam uzeo avans, tako da moram da... Zna. Moram da idem ja. Ajde. Srećno. Eto, to bi bilo to. Da, dobro.
vezi onog mog predmeta, znate što stoji kod vas. Dobro, ajde, bit će to u redu, ajde. Samo vas podsjetim, on stoji malo duže kod vas, više od godinu dana. Pa nemoj ti da mi pričaš koliko taj predmet stoji kod mene, valjda ja to bolje znam. Ništa, nemoj se sekiraš, vidi, ja sad trenutno imam nekog posla, razumiješ? Ebe, jedno desetak, 15 dana, pa mi se posjeti toga javi i sve ćemo mi to završiti. Dogovoreno. Hvala. Ništa. Dogovoreno. Jeste, a... Oprostite, molim vas. Ništa. Samo zatvorite vrata kad izađete, molim vas. Prijetno. Da nađe ovog idiota koji ne ume da ode. Donka, slušaj me dobro. Nikada ne kritikuj korisne idiote. Nikada. A sad, bolje bi ti bilo da smisliš kako ćeš dalje. Pa ako je Ada praktično podelila imovinu na jednog koga je rodila, jednog koga je odgajila, onda je vreme da jedan od njih dvojice sazna istinu. Ja sam se vratio ovde samo zbog tebe. Pa super! Što si se vratio? Pa, rekla si da te više neću nikad ni čuti ni videti, ako... Jesam. I da ne možeš da izdržiš ni jedan sekund na poslu bez mene. I evo me! Ma ti si najveći car, Debeljko, znaš, na svetu! Ortaci! Samo da znaš da sam se ja zaista vratio ovde samo zbog tebe. Da ne ispadne da sam oprostio ovom kretenu Luki, znaš. E, a video sam ovu naslovnu stranu. Jo, molim te, nemoj o tome da pričaš ko Boga, te molim. Mila se naljutila na mene što joj nisam rekla, pa je ispalo ko da sam ih ja slikala. A ti znaš da bi ja onu zmijurinu udavila lično. Koji šiš? Ja sam razgovarao sa Milom, znaš, ona njega više ne voli. Meni je najvažnije da ona ne pati dete, znaš. Alo, Nado, htjela si da se vidimo? Nemam potrebe. Pa kako nema potrebe, rekla si da moraš nešto mi kažeš. I da ne možeš više to da čuvaš u sebi. Jedino što ne mogu da gledam je kako sam sebe uništavaš, Luka. Sad ćeš ti da mi držiš predavanje o Sofiji? Neću. Nema potrebe. Sofija će tebi da održi predavanje, a i... pašćeš kod nje na ispitu iz zrelosti i iz normalnosti. Molim te, nemoj više da me zoveš, nema više šta da ti kažem. Koji šiša? Ali kad se ova vrati, pa uzme i firmu, i strese ga iz gaća, neka, tako mu i treba. A onda ćemo nas dvoje da tražimo posao zajedno. Što? Pa kad mu ova uzme firmu... Pu. Šta pričam ja? Da te pitam je nešto, da li ti hoćeš da izađeš sa mnom u bioskop posle posla, da malo proslavimo sve ovo? Joj. Bioskop. Nešto mi nije dobro, znaš, vrti mi se već par dana, pa... A ti jedeš redovno? Da. Ono, tri obroka i tri užine, pošto imam brz metabolizam. A, ja imam četiri obroka i četiri užine, no, zato što imam ubrzano varenje, znaš. A hoćeš da možda odemo na pljeskavicu, ako nećeš u bioskop, ima ovde preko puta jedna na... Ne. Danas ne mogu pljeskavicu, pošto imam režim ishrane i to je vege. Vege? Da, to je detoks, pa ne mogu.
Ima jedan restoran, Vege Detox, baš piše tako. E, da ti odeš u ovaj magazin, pošto znaš da Janko ume da te maltretira, o, za očašćavanje ćemo se dogovoriti, ima vremena. I ja, sve ovo moram da prekucam. A znaš kako ja kucam za dva prsta, pa to traje, da. Dobro. Pa čućemo se. Da. Samo želim da zapamtiš da sam se ja vratio ovde samo zbog tebe. Pa kako da zaboravim tebe? Do kraja života ima to da pamtim. Dobro. Dobro. Izvolite. Hvala. Ja ne mogu da verujem. To je opet Pančeta. Sigurno je nešto zaboravila. Čestitamo, čestitamo! Nek je srećna svadba, deca da se rađaju, baba da postaneš. Jao, draga moja, pa ceo grad priča samo o tome. A kako ne bi pričao, je li tako? Evo, predlažem, ja ću da iskreiram jednu divnu venčanicu, unikatnu, pa ko će ako neću ja. Hiljade sam venčanice do sada napravila, svaku sam lično i probala. Stani, zaustavi se da ti nešto kažem. Evo, stala sam, evo. Sigurno hoćeš da mi kažeš gde se održava venčanje, a? Pa mogu da dekorišem salu, imam jednu divnu ideju sa konjima, sa... I ovcama. Kakve sad ovce? Pa, pošto misliš da ovde ima ovaca za šišanje. Jo, koliko ja volim tu tvoju duhovitost, draga moja. Pa ti se šališ na sopstveni račun. Eto, to je nešto što ja, na primjer, nikada nisam naučila. Dijana. Reci, dušo. Nema nikakve svadbe. Niko se ne ženi. Pa kako nema kada pršti sa naslovne strane? Pa prštalo je bar desetak puta da se ti udaješ. Pa ništa. Pa je prštalo da kreiraš za englesku kraljicu, pa opet ništa. A prštalo je i da ti je cela kolekcija rasprodata. Pa ništa. Pa dobro, dušo, ti znaš koliko mene novinari ne vole. To je zato što sam ja uspešna, oni su ljubomorni na mene i zato pišu laži o meni. Da, pišu ono što si im ti izdiktirala da napišu. Pa kako to misliš? Pa kao što je i Sofija izdiktirala. Ma šta pričaš? Pa čekaj, čekaj. Ma je li to ta hijena sve izmislila da bi se dokopala para, jeli? Jao, kakvo je to, đubre. Pa tom sasušenom gušteru treba stati na rep, znaš. I pokazati joj čija majka crnu vunu prede. Sram je bilo. Pa te, pa tebi se udala iza šlogiranog dedu u gipsanom koritu. Naravno, ako je deda bogat, ako je siromašan, onda ne bi, jeli? I sahranila bi i dedu, i korito, i celu njegovu familiju. Sram je bilo, sram je bilo. Đubre jedno pokvareno, to je jedno sponzoruša, ali ono, kataloški primerak iste. Odlično. Šta tačno od ovoga što sam rekla? Sve što si rekla. Jo, ponovi mi, molim te, ništa nisam zapamtila. Da joj treba stati na rep. A pa naravno, da, i to odmah. Da. I učini to što pre, dok te još drži ova energija. Ja? Pa ko drugi? Pa kako? Samo se ti lepo rastrči po gradu i ispričaj svima sve ovo što si meni rekla. Znači, vratio si. Jeste. Pa lepo, uspela si. Pa trudila sam se. Je li imaš nešto? Da. Šef financije je rekao da ovo obavezno pogledate, neki porezi su pitanje. Pusti to, molim te, ne mogu sad. Mrzi me. On je rekao da bi stvarno ovo trebalo. Ali ti on šef, ja sam ti ja šef. Dobro. Dobro. Htjela sam nešto da vas pitam. Da nije nešto u vezi sa naslovnom stranom? Ne. Ne? Mene to ne zanima, ja nisam tip devojke koja čita žutu štampu. A, ali je zato držiš na stolu? Na kom stolu? Na onom tamo radnom za kojim sediš. Nemoguće.
To mi je neko podmetno da bi se nervirala. A ti si nerviraš? Dobro, Jelena, nego da te pitam. Šta imaš ti protiv Sofije Šubarević? Jesi ti to malo ljubomorna? Nemam ništa protiv Sofije. A ljubomorna sam samo na lepe devojke. Pozdravi Milu i reci joj da ne podmeće više ovakve tekstove moje. Moj. Šta? To što si čula. Slobodna si. Ko ti je naručio ovo? A da čemu taj ton? Mi se bar poznajemo. Pa baš zato. Odgovori mi. Ništa. Nema niko da nam prilazi. Iznenađenje? Otkud vi? Kao što rekoh, iznenađenje. Šta ćeš da piješ? Bun? Ja ću viski. Šta hoćete od mene? Za početak kola. Šta je to? Vidjet ćeš kad otvoriš. Aha. Još nešto? Da. Kako si mogla da dozvoliš svoju Kevi da me zatekne onako? To ti je sad najbitnije, jel? Što je onda nisi rekla ko sam? Da te predstavim kućnoj pomoćnici. Dobro, to stvarno nije bilo namerno. Ali je bilo. Ja sam vlasnik ove firme, a ti si moj zaposleni. Kad smo već kod toga, koliko još treba da radiš da bi pokrio avans koji si uzeo? Tako se i misli. Slobodan si, zaposleni. Koliko meni vremena treba da shvatim. Znači, ti se ložiš na njega. Aleksa, ja nisam glupa. Ali ja to nisam rekao ni pomislio. Dobro, ali meni sve jasno. Vidi, Una, između mene i Milene postoji ništa. Mislim, ali... Ali? Ali to ali mnogo govori. Čekaš Brunera? Ma čekaj! Neće doći. Molim? Ja sam došla umjesto njega. Baronica Donka de Seli. Boš, baronica. Žena tvog pokojnog dede Vladimira Kanačkog, maćeha tvog oca Boška Kanačkog. Vreme je da saznaš šta ti je majka uradila.